Pa da, mislim, nema puno da se kaže, bila je loša olimpijada, očekivalo se više, ali mislim da sam mnogo stvari naučio. Ipak je olimpijada jako teška, jako teško takmičenje i ponekad stres dođe, uđe malo nervoza, ovo ono, ali generalno bit će bolje, mnogo je bolje bilo nego prošle godine u Kazanju. Samo glava gore i da nastavim kako sam i dalje radio. Pa da, mislim ove godine verovatno će malo biti opuštenije, isto malo manje pritiska i samo da odradim i da treniram i da plivam kako ja znam da plivam i vidjet ćemo kako ćemo da prođem. Ipak ima malo neki drugi stvari ove godine da odradim, ali plivanje je naravno uvijek isto na prvom mestu i ja ću da nastavim da plivam definitivno za sljedeće 4 godine za Tokio. Sa olimpijade? Mislim da je kao tim smo bili jako dobri, dobri smo se slagali i jako je to bilo lepo, samo eto, malo mi je žao što nismo mogli bolje da odradimo nego sad što smo pokazali, zato što ja mislim da smo naravno mnogo bolji nego što smo pokazali sad na olimpijadi. Naravno, ima još puno ljudi što se trkaju i što će eventualno moći eventualno da nam uzmu medalju, ali samo jedno čekam da vidim ko će od njih da eventualno uzmu prvu medalju za Srbiju i mislim da hoće neke ljudi da imaju, kako se kaže, imaju priliku da uzmu, samo sad da sve bude kako treba i mislim da ćemo, nećemo ostati bez medalje.